Sutra će biti održan sastanak na kom će predstavnici novinarskih udruženja sa predstavnicima vlade razgovarati o nacrtu zakona o medijima. Poziv ministarka informisanja dolaze nakon što su novinarska udruženja izrazila zabrinutost dosadašnjim radom grupe za izradu radne verzije nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom informisanju i o medijima. Dopis medijskih udruženja i asocijacija Ministarstvu kulture i informisanja bio je povod da ministarka Maja Gojković za sutra zakaže sastanak o nacrtu zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom informisanju i medijima. Mi imamo mnogo strpljenja i razumevanja. Radimo s ljudima koji su svoje svetonazore o medijima i medijskim slobodima gradili na Šešeljevoj velikoj Srbiji i moramo da budemo trpeljivi, ali naravno da postoje jasne granice dokle dozvoljavamo da neko pokušava da u novi zakon ubaci nešto što je protiv našeg ustava. U dopisu ministarstvu zatraženo je da se osujeti pokušaj da radna grupa ponovo raspravlja o neprihvatljivim rešenjima, čime bi se, kako navode udruženja, osujetilo stvaranje pravnog okvira koji garantuje slobodu izražavanja, slobodu medija, bezbednost novinara, medijski pluralizam, razvoj medijskog tržišta. Sudićemo nakon tog sastanka kakve su bile namere, koja je bila ideja i sa kojim ciljem. U svakom slučaju mi smo spremni da zaista budemo maksimalno kooperativni, ali ne može biti nikakvog kompromisa sa onim što postojeći zakonski okvir već definiše, a naročito ne možemo nikako da se vraćamo na neke davno ispričane priče iz perioda od pre 10 i više godina o stvarima koje smo mislili da su davno završene i skinute sa dnevnog reda. Iza udruženja čvrsto je stala predsednica vlade, rekavši da će se lično uključiti u rad radne grupe ako bude bilo potrebno. Oko ovakvih stvari ne može biti rasprave. Predlog novog zakona o javnom informisanju i medijima mora biti u skladu sa usvojenom medijskom strategijom. Oko ovoga nema kompromisa. Očigledno da je sada i međunarodna zajednica više uključena i da su shvatili iz kabineta premijerke i u vladajućoj partiji da im ne treba još jedan problem za vratom, pošto i ovako kaskaju u mnogim poglavljima, da i ovde prave jednu, tako da kažem, atmosferu koja ne vodi ka boljim zakonima. U slučaju kršenja tih principa udruženja najavljuju da neće potpisati nikakav dokument o dogovoru. Krajnji rok za završetak rada na izmenama i dopunama zakona je kraj septembra. Milena Prodanović, Televizija Nova. Stanari jedne od najpopularnijih ulica za noćne izlaske u Novom Sadu više od 10 godina biju bitku sa pojedinim vlasnicima lokala zbog buke i zbog toga su tužili grad. 2 godine nakon žalbe grada i dalje čekaju presudu. Ovako izgleda svako veče u centru Novog Sada. Stanari negoduju, problematični vlasnici lokala to ignorišu. Grad, kažu, ćuti. Ključni suštinski problem je znači glasna muzika. Iz tog problema proističu su i ostali problemi. Od 2019. godine Slobodan i njegove komšije čekaju presudu Višeg suda nakon što su 2015. tužili grad i dobili presudu, a grad uložio žalbu. U poslednje vreme nismo imali nikakvih problema. Nisam ni čuo da se ljudi žale. A žalili su se. I nadležnima i medijima. Kažu, situacija sa bukom ostala ista čak i u vreme epidemije. Pojedini lokali nisu poštovali ograničeno radno vreme. U principu svi ostali, jako bitno ne staviti sve ovde lokale u isti koš, jer znači, većina poštuje, znači 4-5 narodnjačkih lokala su suština problema. Ja mogu da pričam u ime svog lokala i znam da smo ispoštovali tu stranu i poštujemo radno vreme i gledamo da budemo što tiši i da ne smetamo ljudima. Dok neki stanari piju lekove da bi zaspali, drugi su birali bizarnije načine u borbi protiv buke. Jedna starija sugrađanka koja je ovde živela godinama, gotovo svakodnevno je prosipala mokraću na baštu lokala iz koje joj je smetala muzika i remetila njen svakodnevni mir i život. Šta su preduzeli do sada i kada će problem rešiti, samo su neka od pitanja na koje od grada još nismo dobili odgovor.
Slobodan misli da se po tom pitanju ne radi ništa. Znači, ovim lokalima se dozvoljava da rade šta hoće. Nikakve inspekcije ih ne regulišu ni za nivo buke koji je zadužen, ni za poslovanje generalno, ni za radno vreme. Stanari traže naknadu štete od 30 do 300.000 dinara po građaninu. Tužili su grad i državu. Država je poručila da nije nadležna, grad sugerisao da tuže vlasnike lokala. Milica Dragomirović, Televizija Nova, Novi Sad. Umeđu vremenu se oglasila i Inspekcija za zaštitu životne sredine. Navode da lokale redovno kontrolišu jednom godišnje, kao i da se kontrola sprovodi po prijavi građana. Problem koji je u navedenim ulicama je buka koja dolazi od gostiju koji se nalaze na ulici. Ta buka koja se javlja na lokaciji već prelazi buku koja je dozvoljena zakonom, kažu u inspekciji. A mi sad idemo dalje. Meštani sela Postenje u opštini Ljubovija već mesecima muku muče sa divljim zverima. Naime, prethodnih meseci vukovi i šakali su ubili više od 20 ovaca i u ovom planinskom selu sve porodice se bave ovčarstvom. Većini je to jedini izbor prihoda. Tako da su gubici koji imaju za njih nemerljivi. Ne mogu, bre, onda moram da plačem. I na kraju otišlo sve i eto, šta ja pričam. A kolika je šteta? Hoćete uspjeti da spasite ove dve što su povrijeđene? Pa ne verujem, ne može. One su sve izbodene tu i pojedene. Ne može. Ko je tu? Nekcija je čudo dato i ne vredi. Nema ništa. Ovako Mladenka Jovanović priča o svom stadu nakon što je ovce pronašla zaklane u potoku. Vukovi su, prema rečima meštana, pojeli sve u šumi pa su se spustili u selo. Neki od njih sreli su se oči u oči sa opakim zverima. On je na metar do mene došao. Na metar, on iskače, pridame ja pridnika. Samo sam istro ovce gore, nije ni 15 minuta bilo. Kurjak je napao, Jan je uhvatio, drugi je za ovcama, ja sam murne bez čitav, ja sam zanijemio. Ganio ga i za njim i jedva odbranim ovce. Nakon više decenija čuvanja ovaca na pašnjacima, ovce su sada zatvorene u štalama. Kako je, tinjala, boji se da ne uđe. Jesu li bezbedne one tu? Mora da bude zatvoreno. Znam udan. Uveče goni kuć. Udan zatvoren uštal. Pa kako ovce bez pašnjaka? Pa kako? Kako moraju sad? Nema druge. Žalili su se seljani, ali uzalud. Od nadoknade nudi im se 3.000 za jagnje, a 5.000 dinara za ovcu. 5.000 je neka utešna nagrada kojom će verovatno mi isplatiti nadležne službe, a moja ovca umatičena koja će dojagniti svaka većinom dva jagnjetna, koliko vredi to nek procene nadležne službe, ja to ne mogu procenjivati ja. Oni samo kažu reci da su svi lutalice i da naplatim, pa šta će ja naplatim, a meni strah, svaki dan me strah. A ovce preplašene na svaki zvuk iz žbunja uznemire se. Dok se problem ne reši, pašnjak će i zaboraviti. Đorđe Mijailović, Televizija Nova. Ekološki protest koji je održan ovog vikenda je podigao veliku buru i medijsku i političku. Danas pitamo zbog čega pojedinim opozicionim liderima nije bilo omogućeno da govore na skupu, dok nekima drugima jeste, i da li je strankama u Srbiji ekologija zaista tema ili samo žele da se očešu o sve popularniju priču i o potencijalne glasače. Moji gosti, Aleksandar Jovanović Ćuta, on je jedan od organizatora protesta koji je održan sada u subotu, i Vladimir Gajić, predsjednik Pravnog saveta Narodne stranke. Dobar dan i hvala vam obojici najljepše što ste došli kod nas u Među nama. Sad, gospodine Jovanoviću, da vas pitamo odmah, zbog čega Miroslavu Aleksiću iz Narodne stranke nije bilo dozvoljeno da se obrati u subotu na skupu kada drugim političarima, pojedinim opozicionim političarima, jeste? I ko je odlučivao o tome? Odlučivao sam ja i ljudi koji su inicirali organizaciju ovog skupa. To je nekoliko organizacija, mogu da ih navedem ako je potrebno. To su Združene inicijative i pokreti, to je Pravo na vodu, to je ekipa Sreve koju smo branili i tako dalje. Dakle, dva mjeseca traje prozivka, nije prozivka, nego brutalan napad na mene. Da sam osnovao SNS, da sam Vučićeva hulja. Ja sad navodim šta se piše od strane potpredsjednika stranke Narodne, tako zove Narodne. Ali gospodina Aleksića govorite? Govorim o onome što dolazi od Vuka Jeremića i njegovih potpredsjednika. Dakle, da sam osnovao SNS,
da sam Vučićeva hulja, to kaže Siniša Kovačević, da radim za BIA, da sam Beli Preletačević. Ja pitan se evo gospodina Gajica zašto to pričaju. Znate kako, ja to o tome javno ne raspravljam. Sad sam došao ovde, znam da će to biti tema. Ja pozovem svako ko to priča javno meni i to privatno raspravim na telefon ili se vidimo. Dobro, jeste pokušali to privatno da raspravite sa članovima Narodne stranke? Kako ne, sa gospodinom Ponošem, koga sam lično zvao, i kad pozovete, evo gospodin Ponoš kaže bravo Ćuto, svaka čast za to što radiš. A ja ga pitam, a zašto vi to govorite o meni? Kaže, tako sam čuo. Dakle, javno me lepe i blate da radim za Vučića, a privatno mi se dive. Meni je mnogo važnije šta o meni govori i o me što radimo. Dušan Kovačević, Ljubivoje Ršumović, svi ovi ljudi koji su se skupili oko nas, nego šta o tome misli Vuk Jeremić. Ako me pitate da li je normalno da pozovete ljude koji to govore o vama, to jutro pred protest, Danilo i Kodinović, samo da kažem. A zamislite da ste pozvali gospodina Aleksića da bi to bio svojevrstan demanti? Jer zašto bi gospodin Aleksić govorio na skupu čoveka koji nosi takve atribute? Zar ne mislite da ste mogli to drugačije da radite? Od kad to stranka gospodina Aleksića želi da govori na protestima koje organizuje neko koje je osnova SNS? Ja pozivam sad samo jednu stvar. Da pitamo onda gospodina Gajića. Evo, nastavit ću. Ali znate što imamo 20 minuta? Evo, samo jedna sekund. Zaista dati priliku da kažete sve što želite. Ako sam osnova SNS, postoji neki osnivački akt. Dajte, pokažite to. Gde sam ja to osnovao tu stranku? Šta vi kažete gospodinu Jovanoviću? Dakle, već se čuje i već neko vreme prolazi kroz diskurs, naročito na društvenim mrežama. Evo svi ovi epiteti na račun gospodina Jovanovića. Jel postoji neki organizovani napad Narodne stranke na gospodina Jovanovića? Vidite da vam kažem što je gospodin Jovanović rekao da su ga napadali Vuk Jeremić i Siniša Kovačević, a on je zvao Ponoš. Mi to nije jasno. Bar je bilo logično da se javi Jeremiću ili Kovačeviću koji su ga napali. Miki Aleksić, koliko sam razumeo, nije. A on je potpredsednik stranke koji je, da kažem, zadužen za ovu temu, koji se jako dugo bavi ovom temom, govorimo o Rio Tintu. Tako da ne postoji nikakav organizovani napad na gospodina Jovanovića. Izuzev što treba da podsjetim da su reakcije pojedinaca iz Narodne stranke došle na ono što je gospodin Jovanović govorio. A znači, mi sad već imamo iskustvo unazad nekoliko godina da se pred svaki izborni ciklus pojavljuju ličnosti, po znacima navoda, nove, kojima je glavna meta opozicija. A zašto mislite da je gospodin Jovanović takva ličnost? Gospodin Jovanović je tako počeo. Tako je počeo ovo što su o njemu govorili pojedini predstavnici Narodne stranke i bila reakcija na prethodno što je govorio gospodin Jovanović. To možemo vrlo lako da dokažemo. Znači, to je kontekst. Pa da su to bile reakcije na ono što on govori. Razumete, reakcije na njegov napad na opoziciju generalno. Vi sumnjate u šta? U njegovu iskrenost, u njegovu posvećenost? Pa mi znamo mnogo. Neću to da govorim danas u ovoj emisiji i da otkrivam te sumnje. Vidjet ćemo kako će stvar da se razvija. Koja stvar? Pa mislim, u tim odnosima unutar, da kažem, opozicije. Tako da, za sada ćemo da ostanemo na ovome što smo do sada rekli. Što ne kažete to što znate? Kažete to sve što znate od nas. Da vam kažem nešto, nećete vi meni da govorite kad ću ja nešto da kažem. Neću, naravno. A bilo bi vam i neprijatno da o tome počnem da pričam. Ima vremena, to zavisi od vas. Razumete, mi gledamo to stvar ovako. Gospodin Jovanović, čiju ja angažman, onaj koji je bio na Staroj planini, respektujem, je nakon toga odlučio da se još više aktivira u toj ekološkom aktivizmu, što takođe podržavam. Ali nisam video gde je našao vezu između problema koji Srbija ima kad je u pitanju ekologija sa opozicionim strankama. To je bila jedna protivrečnost koja nam nije bila jasna. A zašto je važno da vi vidite tu vezu? Pa važno je, zato što je to jedna tema. Znate kada kaže Ustav, u članu 74 kaže da su svi građani dužni, bez razlike, da vode računa o zdravoj životnoj sredini. I da svi građani imaju pravo od strane vlasti da budu obaveštavani na vreme, informisani o tome kakvo je stanje kad je u pitanju
zaštite životne sredine. Znači, to nije jedno pitanje koje je ekskluzivno. Dobro, i to gospodin Jovanović radi. I to radi dugi niz godina. Složićemo se u tome. To rade mnogi. Slažem se, ali jedan od njih je i gospodin Jovanović. Evo, vidjeli smo. Znači, mi ne bi imali ništa protiv da se to sada nije pretvorilo u politiku, a i nemamo ništa ni protiv toga. Ali da kažem, da budemo krajnje otvoreni. Znači, taj skup koji je bio u subotu, i za koje ja, nažalost, mislim da nije dovoljno uspeo, zato što je mogo da bude mnogo veći i mnogo snažniji, je bio kao, da kažem, ono po znacima navoda, antipolitički skup, što je jedna mantra koju je ovde režim uveo, ja mislim, protiv naroda. Kao samo nemoj politikom da se baviš. A to znači nemoj da imaš neke veze s opozicijom. Jer to je najstrašnija stvar. Je li ovaj skup, ako su tu govorili pojedini političari, je li ipak bio politički skup? Majo, samo da završim. Ko ima sad reč? Je li mogu da završim samo rečenicu? Vrlo je važno da uspem, kad sam nešto krenuo, da završim rečenicu. Znači, ovaj skup bi bio ekološki protest, da na njemu se u stvari nije odigrala kampanja nekih političkih stranaka. I to je u redu. A nemojte onda da se skrivamo iza toga kako to nema veze s politikom. To i tekako ima veze s politikom. I onda se na kraju završilo tako, to je problem njihov. U to se uopšte ne mešam. Vidio sam neke 23 organizacije su se pobunile zbog načina kako je protest organizovan. Gospodina Ivanovića su nazvali samozvani ekološki lider. To su sad njihovi odnosi, ali to je rečeno. I ja jednostavno samo mislim da je to jedna tema gde stvarno građani ne treba se dele. Tu nema nikakve veze, ni sa kakvom ideologijom, ni sa kakvom politikom. Da, ali opet to je situacija koju imamo. Pa jesi, to je situacija koju imamo, ali... E, dopustite sada da pitam gospodina Jovanovića ovo što sam htela. Dakle, je li ovo bio politički skup? Svaki naš politički protest, to je protest, sve što radimo je čista politika. Svako ko se bavi javnim poslom, bavi se politikom jedan kroz jedan. A zašto vi smetate? Kako tumačite vi činjenicu da smetate? Kome? Narodne stranci. Vidite ovako, vidite broj ljudi ovde. Tu su bili. Koliko je ljudi bilo po vašoj proceni? I levi i desni po proceni policije, 17.000 ljudi. Dakle, ovde su... Na ovom skupu? Gospodine Gajiću. Ne, ja bih voleo. Ako imate neke druge informacije, slobodno saopštite. I ne samo to, nego što ste rekli da ne želite, im je bilo neprijatno. Nema nikakav problem. Dakle, šta ste me pitali, ja se izvinjam, prekinem. Pitala sam vas da li je ovo bio politički skup? Apsolutno politički skup. Kao i svaki skup do sada koji smo imali. Dakle, mi svojim javnim delovanjem utičemo na javni život, kroz svoje delovanje menjamo zakone, trudimo se da se oni sprovode, sprovodimo ih mi sami. To mi radimo, to nije šta sporno. A koliko je privatan takav skup kada vi lično kažete ovaj može, ovaj ne može? Ja vam kažem. Zbog toga što napade trpite vi lično. Vidite ovako. Dakle, jeste li stavili, izvinite, ali hoću da vas pitam, jeste li stavili sebe lično iznad problema ekologije u Srbiji i rekli ste ovi ljudi napadaju mene, oni neće govoriti na ekološku skupu? Vidite ovako, Majo, ovo je naš jedno 20. protest do sada. Na našim protestima su govorili, znači i levi, i desni, i vakseri, i antivakseri, i različitih seksualnih opredeljenja ljudi. Kroz nas je prošlo sve od čobanina do akademika. Svi ovi ljudi koji su došli da govore, i svi ovi ljudi koji su došli, pitajte njih da li mi nešto zasmetalo. Ne bi došlo ovoliko ljudi, ne bi se okupilo oko ovoga sve ovo što se okupilo. Dakle, ja nemam problem... Da, ali ne odgovarate mi na pitanje. Na Miroslava Aleksića je stavljeno ne može. Kažete zbog toga što lično trpite uvrede od pripadnika njegove stranke. Dakle, je li važnije to što vi lično trpite uvrede od skupa ekološkog, gde bi došlo još više ljudi, pripadnika Narodne stranke? Svako ko organizuje od privatnog rođendana do protesta, sam bira. Znači, i protokol, i govornike, i muziku, tako je bilo do sad. Dakle, šta mi radimo kada organizujemo skup? Jedna grupa ljudi uvek organizuje skup. Ne mogu svi da organizuju skup, to je bilo do sad uvek. Jeste birali ovog što je napad Đinđića? Naravno da od toga sam se ogradio. Pa znam da se ovako, ogradili, samo sad ću, mogu da odgovorim. Vidite kako to deluje. Pitate me, pustite me da odgovorim. Prvo upadate mi u reč. Znači, ja sad treba odgovoriti na drugo pitanje, da završimo s ovim pitanjem. Dakle, na svim protestima do sada jedna grupa ljudi organizuje, to je bila pokret kome ja pripadam u 90% slučaja. Posljednji protest je organizovalo više organizacija. Dakle, šta mi radimo? Prijavimo skup, tehničke stvari i onda pozovemo sve javne organizacije i građane da dođu. I šta onda radimo? Na prošlom protestu
smo zajednički sastavili zahteve. Svih 60 organizacija koje su učestvovali u tome, zajednički su svoje, pozovemo sve da učestvuju. Naš posao je da okupljamo ljude. Zašto nije pozvan gospodin Aleksić? Zato što on nije bio naš izbor. Naš izbor su bili Ne davimo Beograd i gospodin Zelenović, zato što se mi srećemo sa Ne davimo Beograd na terenu, od Rakite, Reve, na terenu zajedno radimo, braneći reke i tako dalje. Mi imamo, samo da kažem, naše pitanje je pravo da biramo koga ćemo da zovemo da govori. Ako nekom ima problem s tim, nek napravi, kako prave ljudi svoje skupove. To je pitanje za ljude koji dolaze na vaše skupove, kako će razmisliti o tome. Ali ovo što sam pitao gospodin Gajić, to je nešto što sam i ja htjela da vas pitam, zato što je Demokratska stranka dala saopštenje o tome da organizator ekološkog ustanka da se ograde od sramnih poruka govornika. Jeste li znali kakve će poruke biti upućivane sa vaših skupova? Gospodin Vitomir Vidović, profesor redovni na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, je pozvan da govori kao ekspert iz oblasti poljoprivrede, čovjek koji je bio u Nedeljicama zajedno sa meštanima, koji je došao tamo da brani te ljude od Rio Tinta, pre svega iz oblasti poljoprivrede. Dakle, on je tu pozvan da govori isključivo na tu temu. To što on izgovorio o Zoranu Đinđiću, mi smo se odmah ogradili, evo ću sad reći i ovde javno, apsolutno se ne slažem s tim govoriti o čoveku koji je ubijen samo zato što je slobodno mislio, slobodno govorio i bio takvih uverenja. Dakle, ja se s tim nikad neću složiti. Ja ne mogu da zabranim bilo kome da govori o bilo čemu. Mislim da ste bili jasni. Ubijen zato što je slobodno govorio. Đinđić je ubila državna bezbednost iz političkih razloga. Da li sam bio, Majo, dovoljno jasan? Mi smo se ogradili javno, odmah, nakon sutradan, nakon protesta. Da li mislite, gospodine Gajiću, da je inicijalna kapisla u stvari za sukobe između organizatora ovih protesta i Narodne stranke dokument koji je objavila Narodna stranka kojim dovodite gospodina Jovanovića u vezu sa izgradnjom mini hidroelektrana? Nije objavila Narodna stranka taj dokument. To je jedna ovako dosta relevantna twitterašica objavila taj video u kome su učesnici predsjednik Vučić i gospodin Jovanović. Nema veze sa mnom, to je Informer, objavio sam ja. Objavio, to nije tačno. Ima tu, da vam kažem, što ima tu čitav niz stvari. Stvari će se, da kažem, na kraju raščistiti. Nije problem toliki Miki Aleksić, mada mislim da je to jedna čista diskriminacija, zato što je to jedan čovjek koji se stvarno izvanredno bori po cijeloj Srbiji, a naročito oko ovih pitanja. Mi imamo izvanrednu saradnju sa nekoliko ključnih, mi mislim, organizacija baš iz tog kraja. Zaštitimo Jadar i Rađevinu, koju vodi gospođa Alimpić, koja je bila sinoć gost u Utisku nedelje. I ova druga, koju vodi gospodin Kalmar. Znači, oni također nisu bili tamo pozvani. Vidio sam da 20 i nešto organizacija smatra da ovaj skup juče nije uspeo, prekjuče iz razloga koje su oni naveli. Jednostavno, radi se, po mom mišljenju, koje imam pravo kao građanin, u jednoj otmici jedne teme. To mi nećemo da im dozvolimo. To je prva stvar. Druga stvar, postoji jedna opasnost i postoje indicije da jednom grupom rukovodi neka siva eminencija. Koja? Razumete? Ne vodimo u nagoveštajima i u... Gajiću, šta te muči? Ima raznih detalja koji su interesantni. Nema mesta, verovatno, ovde u toj emisiji. Ne, zbog toga smo vas izvali. Evo, recimo, gospodin Ćuta Jovanović poznaje odlično gospodina koji je vlasnik Galensa Predatora ovog građevinskog u Novom Sadu. To sam vas slušao lično. A to poznanstvo nam govori šta? Ne znam šta. Pa eto, meni je to recimo čudno. Kako se finansira ta organizacija? Kako baš taj Galens? Vi ste o tome govorili. Slušao sam vas. Ali imate neke dokaze da Galens finansira odbranimo reke Stare planine? Ali to mi je čudno. Razumete? Čudno mi je kad su izašli sa onog sastanka on i profesor Ristić i ne znam ko je još bio treći kad ste bili kod Vučića, pa ste rekli da će da je dogovoreno da će sva zaštićena područja u Srbiji ima više nema gradnje. Ti, Gajiću, niste dobro informisani. Tako ste rekli. Ne, nije tačno. To sam vaše izjave. A to je zaštićene zone su samo 7%
teritorije Srbije. To znači Hajde da vam dam priliku da odgovorite i na ovaj potez gospođe Alimpić u Utisku nedelje, koja upravo zbog tog spornog dokumenta koji se pojavio na društvenim mrežama je rekla da sa vama neće da razgovara, kao i o ovome sada što je rekao gospodin Gajić. Kakve vi veze imate sa gradnjom mini hidroelektrana? Ja nemam nikakve veze sa gradnjom malih hidroelektrana. To o čemu govori gospodin Gajić, Informer piše već 4 godine. Da sam ja investitor malih hidroelektrane, nekakve koje sam teo da gradim. Nek nađu taj dokument. Pa to vi pišete sa Vučićem, ima snimak. Ja sam to gledao, ne znam što je tu čudno. Gospodine Gajić, samo ste imali neku drugu frizuru i naočare. Nema potrebe. Kako se niste ono vi? Kako sam ja frizuru i naočare imao, ako vam je to predmet vašeg interesovanja? Evo sad da pustimo taj moj... Samo polako. Mogu da kažem nešto? Možete. Dakle... Jeste razgovarali vi sa Aleksandrom Vučićem o izgradnji mini hidroelektrane? Nikad u životu. Ja sam ga prepao na ulici, pošto 6 meseci su mi izbacivali iz njegovih ministarstava, nije niko hteo da me primi. Pa smo išli od kuće do kuće na Staroj planini, ušli u svaku kuću. Pošto nećeš da me primiš, ja te prepadnem na ulici. I rekao sam mu, nek puste taj snimak da čuju šta sam mu rekao. Ako nestane Toplodolska reka, nestaćemo svi. Mi to nećemo i to nismo dozvolili. Vi govorite samo o istom snimku vas dvojica u ovom trenutku. O istom snimku govori gospodin, nema drugi snimak. Druga stvar, to sam isto uradio... Nećete mi sad da to reći. Samo polako. Ana Brnabić se prošle godine šeta dok u Rakiti se haos pravi sa Rakitskom rekom. I nju sam prepao na ulici. Nećeš da razgovaraš sa mnom. Ja te prepadnem na ulici. A veze sa firmom Galens? Na koga ste prepali? Nemojte se... Da li vas finansira? Je li vaš mail koji ste poslali, onaj koji je objavljen na... Dopustite, Vlado, samo da... Dopustite. Da li vas finansira... Nije vreme za euforiju. Molim vas, vaš mail. Da li vas finansira firma Galens? Mene? Da. I vaše udruženje Odbranimo reke Stare planine. Apsolutno, jedna od laži. A ga poznaš? Ja sam ovako, samo polako. Dobro, poznavanje zaista nije krivično delo. Evo ja ću reći... Finansiranje je jedna stvar. Pa nije krivično delo nego ga finansira. Dobro, to je već druga priča, ali samo poznanstvo zaista ne govori ništa. Sve što govoriš, ti si pravnik, daj dokaze da sam od toga da sam osnovao SNS, samo da odgovorim. Nije, nisam nikad rekao. Kad me Dragana Arsić, koja vodi udruženje Odbranimo šume Fruške gore, pozvala na protest, jer gospodin Petrić gore počeo da gradi svoj privatan posed i počeo da gradi. I sa svakim investitorom, kao i sa Vučićem, kao i sa Brnabić, sam otišao da vidim šta on to tamo radi. I samo malo, samo moram da kažem, izašao pred 200 ljudi na Dunavac tamo i rekao da ja sam sad bio kod gospodina Petrića i razgovarao sam s njim šta on to hoće. I on se do tad nije pojavljivo u javnosti. Moj posao je da idem tamo gde je problem. A ovo što priča gospodin Gajić... I on vam je rekao da mu je ugrožen život, tako biš. A vi imate vi, mnogo toga znate. Pa što ne kažete sve? Čime se vi bavite, gospodine Gajiću? Hajde, sa početak, gospodine Gajiću, sad vam kaže gospodin Jovanović, postoji taj jedan snimak sa Aleksandrom Vučićem. Vi kažete, nije to taj snimak o kome vi govorite. O kakvom snimku vi govorite? Ne znam u kojem snimku, ja govorim o tom jedinom koji sam video. Dobro, šta se na tom snimku dešava? Pa ne dešava se ovo što gospodin govori. Ne, dešava se nešto drugo. Pa uzmite to da poslušate, nemojte sad da ja prepričavam. Šta se Jesi ti bio s njim ili ja? Imaš snimak, ja sam čuo. Jasno stoji. Znate što se posle toga desilo? Pitao sam ga zašto se niko od vaših ministara ne javlja. Kaže, javit će se lično Antić. I onda se posle 6 meseci javlja Antić tog istog dana i onda se dešava prvi sastanak sa celom svitom. Antić, Triva, novi ministar, cela svita iz energetike i mi smo sprečili da Toplodolska reka završi u tunelu. Hoću da vam postavim jedno isto pitanje obojici za kraj. Kolika je šteta od ovog nesaglasja, od ovakvih svađa? Kolika je šteta i ko ima dobit? Da vam kažem što nije nikakva šteta. Imamo mi jedan, to ne zavisi ni od mene, ni od Ćute, ni od moje stranke, ni od njegove, ni od opozicije. Nažalost, građani Srbije ne razumeju u kakvoj zemlji žive. Šta ne razumeju? Ne razumeju kakva mafijaška hobotnica upravlja ovom zemljom. To ne razumeju. Ne razumeju ta stvar. Evo ja ću da vam kažem ovu stvar. Otvoreno, da sad ne imenujem koji, mislim, moram da zaštitim svoj izvor, ali otvoreno, jedan od ambasadora najuticajnijih sila na svetu, on nam poručuje ovako u ovim razgovorima neformalnim, nemojte da gubite energiju na Rio Tinto. Tu ne možete da uradite ništa. Ovdje se ide na sistem svršenog posla. Znači,
ide se ka tome da u jednom trenutku donose se odluke. Vlada je donela prošle godine u februaru tu uredbu o planu posebne namjene koji je pravna platforma za sve što treba da završi. Hoću samo da dam gospodinu Jovanoviću isto priliku. Kratko vas molim. Ko ima korist, a ko ima štetu od prepirke ovakve vrste? Ja od mene nećete čuti javno ni jednu lošu i ružnu reč. Ne samo o stranci gospodina Gajića koja govori to što govori, kao ni jednom drugom udruženju koje se bavi ekologijom, bilo kakvim aktivizmom. To od mene nikad nećete čuti. Moj posao je da okupljam ljude. Dokaza to su svi ovi ljudi. Ako neko ima nešto protiv ovakvog skupa, pa nek napravi svoj skup, niko nikom ne brani, ima slobodu. Pa koliko treba da ih bude? Koga? Skupova, ekoloških. Što više, to bolje. Biće ih sve više. Vidjet ćete dalje. Da, ovde stajemo. Mnogo vam hvala što ste bili naši gosti. Hvala najlepše vama, gospodine Gajiću, što ste došli danas među nama. A u nastavku slede i ove teme. Priča o gradonačelniku i njegovom najlepšem psu stiže iz Leskovca. A govorimo i o težnji za večitom mladošću, je li to želja lepšeg pola ili nametnuta obaveza. U nizu on se pohvalio preko društvenih mreža da je njegov pas, kako sam kaže, najlepši u razredu i da je na izložbi pasa koja je održana u Leskovcu osvojio prvu nagradu u svojoj kategoriji. Ipak nagrade za leskovačkog gradonačelnika izgleda nisu nikakvo iznenađenje. Dobitnik nekoliko značajnih priznanja, Gentleman 2019. godine, vlasnik Štiglića koji najlepše peva, vlasnik najlepšeg dvorišta. Sve ove titule pripadaju gradonačelniku Leskovca. A najnovije priznanje ubrao je na izložbi pasa gde je njegov doberman Hanibal, kako kaže Cvetanović, izabran za najlepšeg u razredu. I to je četvrta nagrada kojom se ove godine pohvalio, kaže novinar Marko Mitić. Evidentno je da poslednjih godina on se hvali svojim nagradama. Tu su bile i nagrade za Štiglića koji najlepše peva, zatim za najlepšu baštu, tako da očekujemo u narednom periodu još neku pohvalu i još neku nagradu koju će da dobije gradonačelnik Leskovca. Istini za volju i realno, nismo bili kada su proglašavani ti, ne znamo da li je on stvarno najlepši, ali je pomalo bez veze, što bi se reklo kolokvijalnim rečnikom, da baš na svim takmičenjima sve ono što ima gradonačelnik bude najlepše. Kod gradonačelnika Leskovca ni nagrade, ni hvaljenje, nisu retkost, ni na zvaničnom sajtu grada. Često se te stvari ističu i na zvaničnom sajtu grada, gde smo recimo mogli da pročitamo da je, ne znam, gradonačelnik obeležio prvu godinu, drugu godinu, od kada je doktorirao, pa onda da ne pričam ove druge stvari koje su ono prva godina, treća godina, peta godina otkada je drugi put gradonačelnik, sedma godina otkada je prvi put gradonačelnik i ostalo, mislim, tako da to je za ljude u Leskovcu uobičajeno, mada ne bi trebalo da budu uobičajeno. Kako je podseća Stojanovićeva, ubrzo pošto su dvorište gradonačelnika proglasili za najlepše, centar za ekonomiku domaćinstva Danica Vuksanović ekspresno prestao da postoji, nada se kaže da to sada neće biti slučaj i sa kinološkim društvom posle jučerašnje međunarodne izložbe. U parku Kralja Petra I. ovde u Leskovcu juče je organizovana izložba pasa svih rasa na kojoj između ostalog učestvovao i pas prvog čoveka Leskovca, Gorana Cvetanovića. Mi smo pokušali danas da dobijemo i od njega komentar, odnosno utisak o jučerašnjoj izložbi i pobedi njegovog psa. Međutim, iz PR službe gradonačelnika nam je rečeno da je sutra sednica Skupštine grada i da danas ne možemo dobiti izjavu. Miljana Jeremić, Televizija Nova.